Bio je loš, gdje si bio jučer, da viš ga jučer. Ovo je kup šampiona za nas, ovo je kup šampiona. Strašno. E, a nekad je bolje ovakav nego onako kad presuši. Ne, znaš, ono te povrdiš na ovu. Pre recimo mjesec dana kad je bilo ono 15 dana vrućina. Čuješ ih pao kamen po betonu. A ti ono 10 kada zavodim to, ono je da je u koju kad, koju ligu igri kad je? Isto prvo. Beograd. Sad se prvi tim izvuku, spasio se prvi tim, neće iskopiti to ovaj. Ođe. Vezali su dve pobjede. To ne isto da isto sve, sve isto, samo imaš tu sada više 9-5 nego 9-4. Ima 9-5. A? Da, 9-9. Pričaju ove godine, najozbiljnije su priče. Da, čuo sam. Šta ima novo? Tamo su sredili ove, tamo su sredili istočionice. Gotovo? Nije još skroz, ali je 90% da još jesu. Lepo. Sine, ja sam bio na 30 stadiona sredili. Znam da ti ide, pa te, zato tebe pitaš. Znaš koliko je ogromno. O, gdje si bivši? Ej, čao, čao, vidi Jagr, isti za to bolje. Ne igra za nas. Ne, uči se. Kime ti igra? Bio pre neki dan Đorđević razgovarao sa Nikolom. Odmarali su kako to je u toj ekipi igri sada u finale kupa. Ili sad u sredu polfinale kupa. Koliko sati? Pola šest. Sad? Gde je ovdje? Ne imam svima. I druga, Luča je tu negdje. Drugo polfinale je Zemun. Teren dobro. Teren je dobro, baš sad komentariš. Odlično. Sad kenjaš, kad ti igra time, nije bilo i gori teren. Su žarko? Dobro. Reci mi kako je Alex. Evo je on igra. To je bio lošije od ovog tijela? Da, najlošije je bio taj, najlošije. A šta je taj Đorđević i dalje pomoći tenu? Da. On je položio sa ovim tenu. Moram ja ovo. Pa išao napred, da. Polaži. On je fin čovjek, znam ga ovako. Dobro, ajmo bliži gore. Je bio dobar igrač. Drži? Jes. Nemo je Čalep za onaj novinar, je li tako? Pa kod mene svaki dan. Tera Đorđević. Ona generacija mi jedan neće kompanije. Da. Pa grupu, kaži? Oni znaju, tu, Galin. Svi, ali ja ne znam čovjeka koliko je koje njemu. Ne, ali oni su navikli. Para vene zalazi. Ovdje su došli para blokovi. Vidiš što žena radi ono zvarno. Ja sam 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 Uradili ga, i onda su ga čuvali gol u godinu dana, ali to nisu trenirali na njemu.
out, brži out. Ajmo, Bobki. Imaš ga Ćelavić. Ne, ja.
ovaj. E, ajde. Ćao. Zategni stopalo, oštra! Aleksa, 9-5. 9-5, ajde mi je. Kraj pogira. Ne okreći leđa, lopti nikad. Slučajno ti je došao. Ko tu rostaja, ko tu? Da bude mi trener, možda ne, da je potreba.
Moj da sam te vidio da spavao više, ču? Da glumiš koji bi. Doće ti faul, šta imaš od faula? Hajde Alex, hajde, mrdite. Pičo, pičo! Izbori se, izbori se! Faul sudija! Ruke jebem. Pored njega. Samo da je bilo pored. Ali dobro.
smo najbliži golu. Šut! Da, šta se bilo? Osim. Zbio se. Pa Filip nije... Mogu da bude ofsajd. Ne znam, jedno neko drugi ako nije bio. Pa kakve veze ima kad lopta ide? Pa, Filip je pozadi bio. Ruke bre, sudija je. Ti samo dodaje. Nema potrebe da zalamaš liju zalamaš. Opet ti se znamo boju 15. Bravo, bravo. Bravo, bravo. Tako je, djete, tako si igra. Idi, idi kod tebe. Sudija, sudija, ajde malo prije. Da, da, mogu ih biti bjelo. Kukama, da je pao možda i učinio. Ali dobro, dobro, lepo radio. Ajde. Ne znam.
desno blokira. Ajmo Jale! Još, još, proto! To je mnogo izdravije igra bolje nego ono kad je. Šta igrate bre vi je? Ne može kontrolisati loptu. Samo da nema ovih vode. Na penal, Koture! Klizava lopta. Jesamo dobro, to je dobro. Evo je brzo da uradi do etela. Tako je. Sad prebacio vam. Prebaci mu je, daj Koturu, Koturu. Idi Koture. Tako, idi. Dobro je, dobro. Nema. Dole ja vidim još jedno dole. Da, tri. Znam da je. Sve sam onda preko. Aj, skok je! Dole je digao od ovih. Od ovih koji... Zači! Evo, pičo! Zači! Evo, pičo! Dola!
Prešla vam je dole, verovatno. Dole. Izrađeno, nema reda, dume? Kad imaš loptu tamo, pa stavi se. Da, samo gure napet. Jeni, alo! Dobro, malo i teren zahteva, da teren je malo. Nema pojma. On pokazuje da njihovu lopsku, da će ući da gleda prvo da vidi. On će nije kod njega. Tako je ovaj isto je opet. Sudija, šta je ovo pijaca ovde? Jebi ga pričaju bre. Je li sudija? I pijaca ovo ovde. Sad se bolite, ne bije još. Ajde, popi. Ajde.
tako jako loptu, jebote. Luka! Pa da je odigraj mu lopta ti na nozi, mekšu lopta. Ovi ne, ovi par nisu, ovi par nisu, ovi kako da mu da kad je ofsajdu 10 metara ofsajdu. Thank you.
pustite bre jedan drugom loptu i je. Say, yeah. Nemoj Popadiću to raditi. Jebote! Pa promaši ga jedan! Ruka, penal, bre, sudi! Treba damo pet komada ovim neki ovoj pisi. Djelavi! Aj sad! Thank you.
9 metara sudija. Ajde bre, tamo je treba date pet komada njima bre. Mogu da prime pet komada. Računaj da si primio. Ajmo Luka. Jedan! Igrate malo ozbiljno, stavljame bre. To je želja bre, šta ti je bre? Eto, više oni jedno čekaju se završi, ajde bre, šta vam je bre? Dajte jedan do polu vremena, posle još četiri. Više oni jedno čekaju se završi, jebot. Bravo. Ajde, odmah u prvi pet minuta ajde, gol da padne. Sad će kiša. Pre kiši da padne gol. Još jedan gol, ako odmah čim uđeš, odmah za kaznu. Staće lopta u, daj, u vodu. Baru je.
Bravo, bravo sudija. Ajde sada. Ajde, vreme je. Ajde, kot u red. Oštra. Rukama, sudija! Sudija, očigledna faul, ne sviraš, prednostno ti je. Ne viš ruke, da je, noge. Šta treba da rade, da mu otkine? Da viče jao da bi svirao, da? Nije rekao jao, da? Da ti bre. I gledaš ovo, viš, John? Ne gledaš malo, bre! Sudija! Opomeni ga makar, bre! Pa dobar je, mali, bre. Šta si rekao, bre? Šta si rekao? Ja, zato nije, ja sam usudim. Posle protetiza si još. Dok je bio Bežani, nije bio ovakav, je. Iskvario se nešto, je. Radilo se na tome, da, da. Sa češće ide i tušira se, je vi, pa jača ruku. Ajde, uđi, jebe. Hoćete dati jednom, bre! Come on, come on, come on.
Crveni! Ja moram kameru, ja ne štitim sebe nego. Ko je važnije? Da. Ti ili kamera? Ma kamera, jebaš mene. Sada će da stane to s fondom. Prošao je oblak. Pa da. Ja mislim još 35 sekundi će padati. Ali proto stigne, ne može. Oće stiže. Kad se oće, sve se može. Right.
osjeći teren, valjamo. Da, da, osušio se. Osušio se pa. Sada kreće golada. Evo, gledaj sad. Posle kiše misliš, a? To, to, da. Neko će dat gol, evo vidiš. Nemoj neko, to tu dana. Nemoj breko. Odakle pada, sad kad nema oblaka, jer nema natječa. Bravo, bravo! Zelke, Zelke! Aleksa! Bravo, dečko! Bravo sudija! Bravo sudija! Za koga sudija navija? Za nas. A i to ne pomaže. I to ne vidi. Evo ga, evo ga, hvala Bogu. I sad će padne gol. Nema kiše sad do večeras, do pola devet. To! Pa to je trebalo još u prošli besuti! Ajde bre, samo jedan! Da, da, znao sam da si ti to htio da kažeš. Čim padne, sane, kiša go ćemo otpati. Ajde odmah drugi! Bravo Čirko! Ajde, to ste mogli pre sat vremena! Ajde još jedan, dva, tri!
Da, neki igraju. Daj golove. Nego šta je? A eto, slučajno. Polako, polako. Ne zalećiš, tako je. Za divno čudo. Ajde vi devojku, spasajte ko može. Koliko se mi mučimo i sa okom ekipom. Da mi dali jedan gol. Jebo ste. A nekad smo to rešavali. A pre danas smo tukli, mogli smo 5-1 da i tuču. Tako je nekad bilo. Zajbavljamo. Sada morate mučiti da ne prime. Publika bez dobacivanja. Ometate nam igrača. Hoćeš da pobediš na Jandru, a? Desno, desno. Ajde! Dobro, zamišljam. Probaj da šutneš. Stane loptu samo. Aj, Čirko, opet. Da. Pa i ovaj stavno zvrči sam ovdje, od desno stavno sam. Možda čak treba izvući malo. Proto, idi, idi, dobit ćeš loptu. Idi, liži! Jebi ga, ja sam ne. Čovjek ti se otvara ti. Liži do kraja, bre! Liži tamo! Ja ću samo pokrenuti tu. Ne gledam glavu. Krv mudri u glavu. Tako je, Neđo, ajde! Offside, offside, Čire! Ćelavi, offside, osi, ćelavi! Jebem ti, mate. Nemoj da psuješ. Jebem ti, tati. Tako je. Diži to. Evo ga. Iš. Samo u teren, ne van teren. Prešla golmana, lepo samo da... Bravo, sudija. Da si sad sviro je. Ma ništa, Vuko ga zadres. Ništa, ništa, ništa. Sonatu. Jaj, provodim.
Bra, bra. Bravo, Jale! Bravo, bravo, Neko! Delke, sudija, Delke! Krneta će namesti gol jedan. A ovaj... A gol će da da, sad ću ti kažem ko će da gol. Čirko može da gol. Dobro, dobro, bravo deče. Bravo, bravo deče, dobro. Bravo deče. Dobro. Pare ti, dare tu. Dare, ko te pogledo, pa nisu te. Jer čeka, a ne, on čeka Bomana da izađe. On radi, radi tu loptu, ali radi... Ajde opet levo desno. Spasavaj se ko može. A nije loptu u golu.
Tako je. Gdje je peca, je li još poređen? Svira Čudija! Da svira. Polako, polako Jale, nameći se. Pusti štopera, nek izvodi to. Nameći se Jale. Pusti štopera. Treba da stoji ovdje štoper.
Ajde, samo prebaci. Joj, Marović, koliki si jebote naskočio. Da, čuvaj rezultat. Pa nego šta će čuvati, nego šta znači, znači da nije 1-1. Jevo jutro, oni su došli po pol. Pa moraju da se da bi opstali njega. Dobro, Bože, može. Preko! Bravo, Kiko! Bravo rade. Šta, bare vam pomogla? Da nije bilo bare... Ništa. Bravo, Rade! Наша! Hvala bre, sudija, jedi govna, sudija! Sudija, nema njega da kući. Jače bre to Filipe. Manje se nervira dok je tu.
Prvo! Bravo, Jandro! Na YouTube-u. Na YouTube-u. Sad ne mogu da odigra, ostaje. Evo ga. Jo. Ko je štiro, Nikola? Može, sudija. Ko je štiro? Sudija može izmena. Ja mislim da je Can. Sada radi. Pričaj, pričaj. Bravo, sudija. Bravo, sudija, najbolje. Samo sekundu. Idi na penal. Na penal, jedino tako možemo. Naša! Pa mora da je učim, niko nema kod jednog. Paul! Morat ću ja da uzem licencu i da treniram od sad. Bravo, još to, majstore, još to, majstore! Što će mi propast? Sutra, još to, majstore! Jedna deca, jedna deca. To je pritisak. Paul, visoko noga, sudija! Pritisak na sudije. Sudija me! Penal izvući neke druge nema. Ne znam. Evo gola sad. Gledaj, evo. A oštri je to rođe. Blizu je to. Izađi iz ofsajda, Maroviću. Ako možeš danas, izađi iz ofsajda. Pao bre! Diši, ajde, probaj. Nema ništa gola, ajde. Pa ništa mu nije, bre. Kome dao žuti? No nije sruk, šta sam ga trušio, nije ga... Petici domaćih. A golman što je što je pričao nije dobio žuti. Prekšen nad njim pre... Aha, aha, zbog toga, aha. Dobro, ima rezon. To ima, to može. Ima rezon. Slažemo se, ako vam znači nešto. Jeste, futbalski je postupio sada. Postupio je futbol. Sudija! Ajmo, plavi, još jedan, ajde! Tako je, pato! A, jebem ti, dobro je. Ajde, će. Ne, idemo da izađe, nemo da izađe. Moramo da ti, bar dva. Ako udigli 115 minuta. Ajmo na pantu, bari! Ajmo mi sada!
ima što... Sad! Ajde! Ajde, to! Bravo! Evo ga! Ajde, Krneta je! Sve je tu. Pa imaš tamo. Pa nemoj da se ušetate, bre! Bez faula! Bez faula igraj! Nemo nigde nikog. Lopta! Lopta! Ti promatraju futbol, da. Druga strana, ko tu re? Druga strana, alo! Jebem ti. Druga! Jebem ti, mater, i tebi. Evo drugi put je neće da ruka. Viraj kraj sudija, skraći muke, bre. Mirno! Ajde, čive. Ali dobro, jauknuo je. Pa jauknuo je. Ko zna da jaukne, taj dobije faul. Ko ne zna da jaukne, ništa je. Ništa je. Pa ne. Ako umeš lepo jaukne... Ako umeš da jaukneš... Sudije potplati. Ne možete me sudije pobediti. Pa čim da im potplatimo? Zadnjeg. Ne možemo. Pobedite mi zadnje. Evo, možemo, evo go. Znači! Bravo, Bože. Evo, duha, duha, znači, Bato, berite, Bato! U, sramote. Nikola, te ne čekam ja. A? Dobre. Malo zebanci je bio. Pa, ne bi bili treći da nismo odbili, ne bi bili zadnji ko bili. Ha, kakav teren ima tako? Kako to možda bude odbili? Pa imamo dva, imamo i lepi i dva. Lepi za pokazivanje. Pa za pokazivanje. Grad je bolji teren.